Čekarite, a? Hoćeš pivo? Neću. Može čekanja. To sam htjela da pitam, ima još nešto? Više se ne proizvodi. Čekaj, moram ja sebe da snimim, nema ko da me snimi. Ja sam tražio Zoranu neko poznao. Ajde kao... Evo, uvatila. Pa ne znam, učimo kako... To mora da bude spontano sad. Aha. Sad sve... Kako si pogodila? 5, 3, 3. Oba! To beže ti. Dođi u sektu, ajde šta. Dođi malo. Sektu. Čekaj da snimim i sestre. Čekaj malo ti je. Iđe tamo. Čekaj ovaj. Ajde. Tako, potrčite malo. Mislim, stvarno nema smisla. Tako, ajde. Uvek. Sad Andrija otišao tamo. To. Šta ti je tu u ruci? Ajde, Andrij, tebe smo čekali. Stalno njega čekam. Pa je. Pa nemam, još sve meni snimao. Ajde, kako je način, ceo život samo njega čekam. Snimam, ne slikao, što ste se poređali? Evo, gledaj dobro. Tek si bile, to će vam biti. Biće slagio. Pored vrata, znam, na ovo. Snimam? Zabeležim. Čekaj, gdje vredno sve. Moram da te da te zabeležim. Kakav je. Moram, nema ko drugi. Pa tako nije. Si videla poruku? Šta kažeš? Si videla poruku ili si od sebe? Pa i čula sam se s vama i poslali ste mi poruku. Sve ide. Dođi i tebe da vidim. Ja sam Evo, ovo Irena. stvarno treba snimiti. Čekaj, ja sam Irena. Ja sam Dejan. Tako da znam. Čovječe, idi levo. Ta ulica, baš ta. Iako zna da je nekada pogledom ubio. Koliko pitanja treba da postaviš da bi razumeo da se u pitanje jednom sam Sava, Sebastijan Gorenjak. Rođen sam 1971. godine, 9. decembra u Beogradu. Pišem poeziju i prozu skoro više od 15 godina. Tako da bih iz ovoga što sam rekao izveo par stvari za koje smatram da su bitne. Poezija, kao i svaka druga umetnost koja nam je darovana, proističe iz iskonsne čovjekove želje da stvara i da stvori nešto ni iz čega. Čovjek je u istoriji, u vremenu i prostoru uvek u istom stanju. Tako da, ako je čovjeku bila potrebna umetnost, on je ili stvarao, ili u njoj i sa njom po potrebi živeo. Vremena se razlikuju samo po tome što se ljudskim delanjem ili ne delanjem beleže istorijski trenuci. Kada se dogode neki trenuci koji su od bitnog i spasonosnog karaktera za čoveka, oni neminovno utiču na vreme koje sledi posle toga. Ali ne i na čoveku slobodni izbor da li će tu promenu prihvatiti ili ne. Tako je i sa umetnošću. Dogodi se delo koje svetu umetnik predstavi. Ako delo ide ispred svog vremena, svet ga ne prima i odbacuje.
brutalno to neki put ume da bude, ali kada dođe čas i kada svet progleda, uzima delo, prihvata ga i prema njemu gradi nove parametre i istorijske tačke. Isto je i sa bilo kojom sferom čovječnog dela. U tim pitanjima koje se otvaraju, u tim pitanjima koje se otvaraju i zatvaraju, ja nemam pesimistički stav u odnosu na egzistenciju neke vrste umetnosti. Imam samo zadatak koji mi je dat, a ja ga prihvatam, da na svoj način kažem i pišem o egzistenciji samog čoveka. Ne samo za moje vreme, već uključujući i prošlost, a krećući se ka budućnosti. Imam